Sklad, umešnost, lepota, snaga, veština samo su neki od epiteta koji se mogu pripisati ansamblu narodnih pesama Igara Kolo, koji je ponovo oduševio pirotsku publiku. Ovoga puta predstavili su se igrama iz Srbije, Podgrmečija, Ponišavlja i Vranja. I svaka je bila nagrađena gromoglasnim aplauzom. Ovaj ansambl sa dugom tradicijom, pravi reprezent naše zemlje, čuva tradiciju Srbije. Ušli smo u 74. sezonu sa nekim novim entuzijazmom, s obzirom na čitavu situaciju koju smo imali u prethodnoj godini i posljedice koje su donele sa COVID-om i sa tim zatvaranjem, nažalost, svih kulturnih ustanova. Tako da jako smo radosni što smo se vratili u pozorišne sale i s time smo, znači, sada sa ovom turnejom otvorili našu novu 74. sezonu pod nazivom Iskoraci, u kojoj imamo mnogo planova i mnogo interesantnih i uzbudljivih stvari koje ćemo predstaviti publici, u kojima ćemo se potruditi, osim ovog tradicionalnog programa koji već imamo, da predstavimo tradiciju na jedan novi način. Imamo dosta znači, nekih programskih sadržaja koje zapravo publika tokom sezone će videti po prvi put, koje nikada do sada nisu viđene, i jako se radujemo da predstavimo publici tradicionalne aspekte, znači, koji su već građeni kroz ovih 74 godine, ali i da mi kao ansambl stvaramo novu tradiciju. Rad u ansamblu i sam kontakt sa publikom su velika obaveza i veliko zadovoljstvo, kažu sami igrači. Veljko Ranđić je član ansambla 6 sezona. Konstantan rad na sebi, održavanje kondicije i naravno ova, pogotovo što nas je ova korona poremetila sve godinu i po dana, nismo imali nastupe i to. Sad smo krenuli i ovo je prva turneja posle korone da smo ušli u koncerte. Spremni, je li tako? Spremni, kao i uvek, naravno. Pirot neguje dugu tradiciju čuvanja narodnih igara i pesama kroz rad folklornih ansambala. Dobro je poznato da su mnogi od igrača koji su svoje prve korake napravili upravo u Pirotu, jedan deo svoje profesionalne karijere proveli u Kolu. Neke od njih smo videli u publici. Ja sam ponosan što sam bio član jednog takvog ansambla. Uvek kažem da je to reprezentacija, folklorna reprezentacija ondašnje Jugoslavije i sadašnje Srbije. Znači, to su talentovani, školovani, vredni ljudi, izabrani, i zato je to prava reprezentacija za narodnu igru i pesmu. Ansambl Kolo podjednako neguje i prezentuje tradicionalnu srpsku umetnost kroz igru i pesmu, muziku i običaje. Interesantan je podatak da predstavlja i jednu vrstu muzeja, jer poseduje oko 2000 kostima neprocenjive vrednosti. Neki od njih datiraju iz 19. veka.